brojimo godinu dana od početka pandemije u našoj zemlji. I pričalo se dosta u ovih godinu dana i o uticaju pandemije na razne sfere našeg života, između ostalog na umetnost i na kulturu. I ovog jutra razgovaramo sa Ljubivojem Bubetom Markovićem i pričamo o pozorištu, o tome kako je pandemija uticala na pozorište, gde su se glumci našli, kako sada izgleda glumačko polje iz njegovog ugla. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro i bolje naša. Pa evo, kako izgleda gradsko pozorište Abrašević sada? Hajde, ako nećete odmah da krenemo o koroni, gde se sada gradsko pozorište nalazi? Da vam kažem, mislim, ja sam sada član gradskog pozorišta Abrašević. Možda nisam kompetentna ličnost kao Branko Antonić koji bi mogao, ili neko drugi, ili Žuća koji bi mogli kompetentnije da pričaju o gradskom pozorištu, ali sa aspekta glumačkog, jel? To je tuga i jad, jel? Igrati pozorišnu predstavu bez publike, to je kao ručati bez jela, bez suštine. Znači, jedna tužna je priča, zato što glumac na pozornici, to nije kao film i TV, na pozornici jednostavno ima interakciju sa gledalištem i sa gledaocima, tako da ta interakcija jednostavno čini celu tu situaciju, da kažem, svetačkom. I tu umetnost čini tako svetačkom. No, nažalost, imamo, svi smo žrtve ove pandemije, odnosno manje više ili borbe ili straha ili već čega, tako i pozorište je žrtva pandemije. Ljudi koji su vezani za pozorište, mislim na glumce, na pevače, pisce, reditelje, plesače, operske pevače, svi oni koji se bave tim izvođačkim umetnostima su definitivno unesrećeni i osakaćeni sa ovom pandemijom, jer ostaju bez publike. To je jedna tuga, ali opet, zahvaljujući internetu, zahvaljujući pre svega sposobnosti, prilagođenja, visprenosti, što kaže i Helena Mirej, engleska glumica, u svom tekstu kojim se poruci, koji se obraća povodom Svetskog dana pozorišta, koji je 27. marta, već 60 godina se slavi, jel, pa svake godine praktično po jedan svetski umetnik napiše proglas koji se čita pred zavesom predstave koja se igra te večeri i tako. Ljudi su uspeli da nađu način da prežive, da se izbore, da opstanu. I lično podržavam sve što je ona rekla, pa i tako i mislim da dok je nas koji se bavimo pozorištem, dotle će biti pozorišta. Abrofest je uspeo da ne bude otkazan. Bio je preveden u online format, ali koliko je zapravo to drugačiji doživljaj od onog doživljaja koji možemo da sprovedemo u delo ako imamo publiku ispred sebe? Pa bitno drugačiji, znate. Bitno je drugačiji, mada ta forma televizijskog prenosa predstave je odavno poznata. Ja i dok sam bio u Užičkom pozorištu, tada je postao televizijski festival Aleksandra Popovića, koji se svake godine snima u drugom gradu, u drugom pozorištu, profesionalnom. Ja sam s nekoliko predstava tada učestvovao kao mlad glumac tih godina. Ali te predstave su snimane sa publikom. Tako da je to opet bliže živom pozorištu, makoliko makaze posle montaža uradila svoj posao. Znači, suština pozorišta nije mnogo tada povređena. E sad, sa ovom online varijantom, definitivno jeste, fali publika, nedostaje publika. Mi u pozorištu ne možemo bez publike, to je jedna zavisnost od publike, to je kontrolor, to je ono, da sam dobro uradio, nisam uradio, šta sam uradio, nemate kontrolu tu uzajamnog uticaja i tako. Prosto igrate za publiku. Molim? Igrate za publiku. Pa da, ali ovo je u mom doživljaju, a koliko sam imao prilike da razgovaram sa kolegama, i oni imaju sličan. To je kao jedna generalna proba. Znate.
ove, odnosno prošlogodišnji Abrofest, poslednji Abrofest koji smo odigrali online, je upravo bio doživljaj svih nas kao jedna definitivno generalna proba koju televizija je tu bila, ona je snimala, s tim što i generalna proba imaju naš ono povlašćeni ljubitelje pozorišta koji dođu na, na tu generalnu probu pa onda imaju i aplaudiraju. Evo ovako su pokušali da nam tu pomognu ovi logistika pozorišna, pa je tu scenograf, kostimograf, jeli krojačica, svi su oni tu bili, pa su oni reagovali, pogotovo na kraju i aplaudirali, tako da koliko toliko smo, eto, imali neki pozitivan osjećaj sa tim. S tim što ja sam imao jednu neprijatnost, ne znajući tada, mislio sam da sam se zarazio sa koronom, jer taj dan smo imali probu generalnu pre, kad je bilo snimanje, imali generalnu probu pre podne, pa sam otišao kući, ručao, legao da spavam, znači jedan normalni ritual glumca pred premijeru, probudim se, užasnu groznicu, nikad takvu groznicu nisam imao, ja sam se tresao, jer rekao, nije valjda da sam dobio koronu. A pre toga moja deca su imala karantin, jer ovaj mali, najmlađi unuk je doneo koronu u kući iz obdaništa. Tako da su bili ono sa rešenjem, jeli, u karantinu. I ja se okrenem Čišu, reditelja i Branka Antonića, rekao, taka i taka stvar, ja ne mogu. Pa znaš, dođi, nije to korona, nemoj, sutra ispadne da sam ja vas zarazio, mislim, to ovo mi je sumnjivo. Znaš, koja je temperatura? A ono stvarno bila mala neka temperatura, 36 sa 4, tako nešto, nije bilo. Eto. Dođi ti, ovo, imamo mi, ne znam koje lekove, daćemo ti da ona za reumatizam i temperaturu, to ćeš da popiješ pa će da vidiš da je sve u redu. Dođem ja, tresem se, ovako sam ušao u garderobu, meni Čiša dade jedan, kako se zove taj, pomozite mi. Nećemo reklamirati lekove. Uglavnom, Branko mi drugi, ja popito, za 15 minuta mene prođe ta groznica, ja sam odigrao praktično tu premijeru pred kamerama, da su reditelji i ostale kolege bile zadovoljne, da se to nije mnogo videlo, da sam ja potpuno bio ono, u autu što se tiče zdravstvenog stanja. Eto, to je... A bilo je dosta priče koliko smo, ne znam, obrazovanje i bilo što drugo uspjeli da prilagodimo novonastalim okolnostima, pa je bilo priče da li obrazovanje ipak može da funkcioniše i da se preseli na ekrane. Dakle, definitivno ostaje to da umetnost i ne može baš da funkcioniše online. Treba nam taj doživljaj uživo. Pa određene vrste umetnosti ne mogu da budu posredne. Znate, one moraju da imaju neposredan kontakt sa komitentom, jel, da tako kažem. To ne znači da se to a priori treba odbaciti sve, daleko bilo da ja sad kažem televizija ne treba. Kako da ne? Televizija je i tu odigrala jednu izuzetno važnu ulogu da život teče. Tako da, ja lično sam neobično zahvalan i vašoj kući, ja mislim da ste vi učestvovali baš u tom snimanju tada te predstave, tako da, ali to nije definitivno izvorna priča. Jel izvorna priča, to kad se vratimo u teoriju umetnosti, pa znamo, kažemo, izvorne umetnosti, jel, šta su, pozorište koje objedinjuje sve izvorne umetnosti, književnost, muziku, balet, ovo, ono, razumete li, film i ovo, televizija, i kad je u pitanju umetnosti, kad prikazuju umetnost, to je korišćenje izvornih u tehničkim sredstvima. Dakle, jedno bez drugog ne može praktično. Pa u principu, pozorište je prilagodljivo, da vam kažem, prilagodljivo, tako da ona Aristotelova teorija da šta je pozorište, šta je drama, jedinstvo mesta i vremena. To odavno već nije, ja sam ovde radio, čak uvaljao neke predstave sa decom u kojoj sam izmeštao i vreme i radnju. Ali kako, uz pomoć upravo filma, jeli, snimanja i video bima sa kojim sam isključio one pozorišne mrakove. Jednostavno, kad treba dođe pozorišni mrak da bi se izvršila, recimo, promena scene, išao je film
koji ima u scenariju, mislim, koji ima direktnu vezu sa predstavom, jeli, ali na nekom drugom mestu. Tako da je predstava tekla u kontinuitetu. E, to su novosti, neke tehnološke novosti koje pozorište koristi, jeli, zahvaljujući ovim medijima koji se razvijaju tehnički izvan pozorišta. Koliko je uticala pandemija na glumce? Gde su se oni našli? Sve je bilo naglo. Pa, znate šta, glumci, hvala opet televiziji i filmu, jer smo igrali. Bilo je da svedoci smo da je ovde u okolini Valjeva i u Valjevu dosta filmova prošle godine snimano i televizijskih serija, tako da su nas uzimali u svoje jeli, filmove. Doduše nisu to neke značajne uloge, ali zauvar je i da se odigra šta god, ili kako meni kažu, pošto ja penzioner, uvek dobro došla ta neka kinta koja pojača penziju. Tako da imali smo sreću da na taj način nadomestimo jeli, neke prihode, da se družimo, da radimo, da se osjećamo i dalje potrebnima, vrednima, jeli, i tako da je to trajalo. A što se tiče samog pozorišta, bili smo uskraćeni, znači, za taj živi nastup. Ali ne samo mi, jer pozorište nisu samo glumci. Pozorište počeo od portira, pa preko glumaca, opšteg sektora, mislim, na ljudi iz knjigovodstva i obračunavstva i pravnog dela, tehničara, majstora, jeli, do spremačice koja održava i binu i sve to, svi su oni na neki način bili uskraćeni nedostatkom tog kontakta, živog kontakta sa publikom. Ali kažem, opet, zahvaljujući pre svega medijima i internetu, to smo malo uspeli da ublažimo. Jel? Što se tiče gradskog pozorišta, vi kao tu među starijima, jel te? Kako ja vidite? Najstariji. Najstariji, da. Kao najstariji. Pa šta treba još uraditi u gradskom pozorištu? Kakom cilju treba težiti? Pa, kada da, prođe ja sve ovo skoro, jednog dana. Ja sam do skoro težio cilju da Valjevo dobije profesionalni teatar. Jer od 56. godine, kada je zatvoren profesionalno pozorište u Valjevu, nažalost, amatersko društvo Abrašević je imalo svoju ekspanziju, doživjelo Zenit i tako dalje. E sad, što se tiče razvoja Abraševića, odnosno tog nekog pozorišta, amaterizam je zlatan i vrlo potreban i treba da postoji, međutim, profesionalnu pozorišnu kuću kao hram koji objedinjuje sve izvorne umetnosti. Grad koji nema pozorište nije grad, on je Palanka. Znate, grad podrazumeva se da Palanka ima, šta ja znam, ovo, kako se to kaže, komunalno svetlo, ulice, kanalizaciju, vodu, sve je to tako. E sad, kad hoće, imaju školu osnovnu, znači, ima i čak poneku srednju školu, pa čak i sve srednje škole koje... E sad, grad već, on počinje da ima muzej, pa biblioteku, pa onda poneki fakultet, to govorim u neka stara vremena, sad već ima 25 fakulteta i u Valjevu, jel? E, onda tužno je kad jedan takav grad sa takvom tradicijom koju Valjevo ima, nema tu instituciju kulture koja objedinjuje sve izvorne umetnosti, koja bi svojim radom mogla da razvije na još viši nivo, da digne sve te umetnosti koje objedinjuje. Normalno. Ne treba biti grandoman, pa sad odjednom, pošto je skupa, to uopšte umetnost je skupa. A mi danas smo svedoci da Valjevo je izgubilo i ono privrede što smo imali. Tako da teško ide sa finansiranjem pozorišta. Koliko smo daleko od tog cilja? Koliko je realno da to bude ostvareno? Pa sad više nije. Ja moram to da kažem. Mislim da više taj cilj ne postoji na gradskom nivou. Od momenta kada je profesionalizovan na Brašević u smislu da je to sad institucija, kako se to sad zove, institucija za negovanje izvorne kulture, od tog momenta u Valjevu
treba najmanje, znači kad bi vratio sve one zaposlene koji su nekad radili u Valjevskoj privredi, pa još napravili jednu fabriku od 8.000 radnika, možda bi se tu tek stvorili materijalni uslovi da se oformi, i to ne veliko pozorište, pošto Valjevci pate, grandomani su svim svojim pričama o bilo čemu, pa i o pozorištu profesionalnom, nego jedno, da kažem, srednje pozorište sa ansamblom od 25 glumaca do 30 glumaca maksimalno, sa tehničkim sektorom, sa opštim sektorom, sve ono što ide uz tih 25 glumaca u taj ansambl. To je jedan ozbiljan veliki posao i to je skupa igračka, tako da mislim da smo sad potpuno, uopšte više nije to tema. Ja se nadam da će neko od mlađih da čuje tu vašu ideju i da će da je pokrenu. Pa neće, mlađi su vitalni, oni su, pošto Valjevo je izvorište odavno, još od moje generacije pričalo se po Srbiji da ako treba mlad glumac idite u Valjevo. Samo tada nismo imali akademije, pa nismo završavali akademiju kao ja, što nisam, nego sam odmah biran i vučen tamo, ali ne samo ja, ima Vlada Živković, ima Toca, pokojni Tometić, pa ima Tomašević, pa ima dosta Valjeva, Pera Lazić, pa dosta Valjevaca koji su bez akademije dostigli vrh u umetnosti u Srbiji i ovoj i onoj u SFRJ, jeli, što se tiče pozorišne umetnosti i glume. I bili tretirani stvarno kao izuzetni glumci i umetnici tu. I pisci, dramaturzi, i scenografi, i kostimografi i tako. Valjevo ima to. Mladi su jednostavno bili vitalni kao i uvek, što je mladost. A ona hoće da se bavi tim poslom i onda jednostavno završili su akademiju, jer je to sada prihvatljivije, bliže, veće su mogućnosti nego u mojoj generaciji, kad je bilo samo Novosadska i Beogradska, Sarajevska, Zagrebačka i Ljubljanska. To su bile akademije, sad samo u Beograd ima 5 akademija i došlo je do hiperprodukcije glumaca. Ali dobro, sve u svemu mladi su otišli trbuhom za kruhom. Ko je uspeo, uspeo je, jeli, da se ubaci u te tokove. Oni su, imamo vrlo uspešne mlade kolege, Milicu Janevski, sad bojim se da ću pogrešiti, da nekog neću spomenuti, Milicu Janevski, pa ovaj Aleksandar Mali Lazić, pa Čišin sin Stefan, pa ima dosta još, ovaj, ima ih od Jasmine Ranković pa nadalje, mislim, koji su stvarno, ovaj Milovanović, pa kažem, napravit ću grešku sada u ovakvom razgovoru, pošto se nisam ni pripremao da napišem makar sve, da ne bi nekog izostavio. Ima dosta uspešnih naših Valjevaca koji su napravili svoje karijere u matičnim pozorištima u Beogradu, filmske karijere, televizijske karijere, Nenad Jezdić i tako dalje, jel? Tako da imamo i Nelu i Bupa, imamo, mislim, stvarno bi imali, ali isto je iluzorno očekivati da, što je neko imao ideju da pozove te glumce da naprave profesionalno pozorište. Zašto bi oni napustili ovaj beogradsko pozorište da bi se vratili u Valjevsko, koje je tek u nastajanju? Može, izvoli, plati kolegu da dođe, on će uraditi predstavu. Uvek se to moglo i radilo se. Ali da se jednostavno prekine tamo i u Jugoslovenskom dramskom ili Narodnom pozorištu, pa da dođe u Valjevsko, to nije bilo moguće. I tada su deo Valjeva koji je odlučio, a to je obavezno politika, glumci i umetnici ne odlučuju o tome, digli ruke od toga. Pa je onda krenula neka, šta ja znam, neka varijanta sa tim dečijim predstavicama, što je koleginica Lukićka Angelina pokušavala, pa i to ne znam dokle je stiglo. Jel? A ne može da pozorište funkcioniše profesionalno kao podstanar ni jedne druge institucije. U Pirotu je dugo godina profesionalno pozorište, iako imaju profesionalno pozorište, podstanar doma do biblioteke. I kao takav postanar nije uspelo da se razvije, ne znam koliko. Imalo je izuzetnih talentovanih, kao i Angelina, što je talentovana glumica, talentovanih umetnika, ali ovaj, nikad samo pozorište nije uspelo da dosegne neke izuzetno visoke domete. Ja. I tako dalje. Znači, to je, ja bih bio srećan da je Valjevo prepoznala ovo o čemu ja pričam,
jako sam se ja trudio da ne pričam samo za sebe, nego sam pričao ljudima koji su od, od politike, znači oni koji su mogli da, od, da je Valjevo sada do te mere posebno, pa je do te mere elitističko, pa da je do te mere plave krvi da ono hoće u sve nevolje, u sve ono što jeste, da razvije i prostorno pozorište, pa da to ima, ima tamo predivan plac, dom vojske ili dom junaka, koji je moja generacija dvala, pa se tu doda ta sala, to je ti svi sadržaji, pa sam ja imao čitav projekat kako da to funkcioniše i umetnost, znači likovna i muzička i sve sa onim salama što ime, sa onim sobama gore što je nekad služilo za spavanje starešina, sa hostelom, znači ne hotel, nego hostel, tako da bi Valjevsko takvo pozorište moglo da dovede i bilo kog reditelja za male pare, jel, za, da, ono što jeste honorar, ali ne i da, da plaćaš na skupe hotele i ostalo, nego imaš u okviru pozorišta sobe koje danas, eto, sva, sva pozorišta imaju, da ti gostujući rediteljima te da živi, da, da radi, dok radi u pozorištu. A onda i kad dođu gostujući ansambli, da li iz inostranstva, da li ovamo, jeli, pošto je Valjevo čuveni grad i u amaterskom svetu bio po susretima Abrašević, jel, tako bi trebao da, da okupi i da kažem neku manifestaciju da napravi velikih prošalnih pozorišnih predstava i tako dalje, festival, da bi imao gdje da smesti, da, da objedini te ansamble, da ih ugosti, da jednostavno za manje par. Ali valjda je čovjek mašta, a mašta stvara svašta. I evo u susret Svetskom danu pozorišta koji će se obeležiti 27. marta, a to smo pomenuli na samom početku, dakle proći će u senci pandemije koronavirusa i vjerojatno će to biti jedna od tema. Da, nažalost, ali zahvaljujući vama, eto, opet se priča o tome, mm-hmm. tako da bi ja iskoristio priliku pa da podsjetim i gledaoce, a i vama da sugerišem, mislim da je to interesantno, da je sada ovaj međunarodni institut je li pri UNESCO-u koji je krovna institucija pozorišne umetnosti i svih izvođačkih umetnosti, ona obeležava već 60 godina taj Svetski dan pozorišta. Ali cijela ta nedelja ili dve nedelje, taj mart mjesec je od 2011. počeo da obeležava i Svetski dan pantomime. I to na dan rođenja Marsoa, jel, Marcela Marsoa, već kako sad sam lupio, jel, Marcel Marsoa, ovaj, to zahvaljujući našem beogradskom glumcu Marku Stojanoviću, koji je služio vojsku u Valjevu, pa smo imali prilike ovdje da vidimo i neke njegove nastupe. A onda, od pre nekoliko godina počeli su da se obeležavaju i dani dečijeg pozorišta. 20. je Svetski dan dečijeg pozorišta. 21. je Svetski dan lutkarskog pozorišta. 26. je, 22. je Svetski dan pantomime, a 27. Svetski dan pozorišta. Tako da ima cijela nedelja svetskog pozorišta. Dobro, ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru. Mislim da je bilo zaista lepo čuti nešto iz ugla jednog najstarijeg člana, jel te, ovaj, gradskog Abraševića, gradskog pozorišta Abrašević, i da pričamo o kulturi, o umetnosti u ovo vreme kad su nam sve vesti svedene samo na korona brojke i na neke ružne stvari. Zahvaljujem. I da se umetnost vrati na jedna velika vrata. Pa tu je, ona postoji, ona će da traje, kako reče i ovogodišnja umetnica koja piše proglas za povodom Svetskog dana, to je Helena Mirej, engleska glumica, jel, ovaj, poznata, svi je znamo iz serija, do duše, iz filmova, ali serija, više smo gledali serija u kojima ona učestvuje. Ovaj, preživeće, dok nas ima, znači, bit će i pozorište, i umetnost. Hvala vam puno još jednom na ovom razgovoru. Hvala.